U početku sam rekao, ovo sam gledao kao mali, sjećam se da sam obožavao ovaj crtani. Mogao bih da pogledam samo jednu epizodu, ne može da škodi. 720 epizoda kasnije moja želja za životom polako nestaje, ali onda se pojavio moj drug Nikola iz osnovne škole. Oduvijek je bio cool lik, iako me je pokrao za neke Origigi Yu-Gi-Oh karte, ali mislio sam da će da mi pomogne, ali on je samo rekao: Ej, buras, ima ovaj anime sličan Narutu. Mogu bi da pogledaš? Tada to nisam znao, ali je to bila velika greška. 5 godina kasnije, eto mene, imam YouTube kanal star 2 godine i pričam o ovim kineskim crtaćima. Tako da, ajde da popričamo o tome kako izgleda evolucija jednog prosječnog anime fana. Što je najjače, prvi nivo uopšte nije teško dostići, samo ste jednom trebali da upalite TV kao mali i da ne letite na nešto od ovoga na njemu. Doduše, naredni nivoi su malo drugačiji. Postoji nekoliko načina da se dođe do ovde. Prvi, onaj najlakši, je da imate drugaricu koji su se već zarazili ovim nekad bolesnim crtaćima za decu poznatim kao anime. Oni će vas svaki dan smarati da pogledate njihov omiljeni anime ili će vas odmah zajebati i kao pravi ortak uvaliti Boku no Pico, a ako ste kojim slučajem onaj asocijalan tip i nemate prijatelje, stručnjače jebi ga, onda vam postoji ove dve metode. Prvo je da vam YouTube preko veze ubaci u recommend neke anime momente kao što su Pain vs Naruto, Demon Slayer epizoda 19 ili možda Yamaraika vs Apollonius zbog nekog jebenog razloga. Druga stvar koja može da se desi da na nekom sajtu iskoči neka reklama za hentai igricu kao što je recimo Fab Titans. U međuvremenu ćete doći u kontakt sa takozvanim casual naslovima. U njih trpate sledeće: Death Note, Attack on Titan, Hunter x Hunter iz 2011, kao i Mirai Nikki, Tokyo Ghoul, One Punch Man, Sword Art Online, Noragami Another, Fairy Tail, Assassination Classroom, My Hero Academia, Black Clover, Steins Gate i tako dalje. U slučaju ako ste pogledali bar deo ovih naslova, onda možete da pređete na sledeći nivo i tako dolazimo do levela 3. Već ste upoznati s ovim svetom, više ne govorite crtaći nego anime i vreme da se uozbiljite. Nećete više gledati naslove kvaliteta kao ranije, već se bacate na hardcore gledanje ničega drugog do harem, romance, school slice of life komedija, i ne zaboravimo eči. Verujte mi, za nekoga je to mračno doba, a drugi još uvijek nisu izašli odatle. Ovi anime ne izgledaju kao toliki problem u početku, ali kada ti shvatiš da ih imaš na hiljade, onda ovo postaje duga priča. Počneš od većini poznatog High School DxD-a, dođeš do Your Lie in April, preko njega do recimo Real Life-a i nekako završiš u 9. krugu pakla gde gledaš Asu no Ichi ili neki drugi anime naslov za koji niko nije čuo osim tebe. Onda znate da ste malo preterali. Osim svega ovoga, na levelu 3 ste naučili šta je sezonski anime i u početku ćete gledati par njih koji su verovatno nastavci nekih popularnih naslova koji ste gledali na drugom nivou, ali sa vremenom ćete pokušati sve živo da gledate. Srećno! E sada, level 4, to jest objektivno vrhunski anime. U principu vas je smorio dobar deo animea i jednostavno ne možete sebe da naterate da opet pogledate nešto ovako kao što ste mogli pre par godina. I da se razumemo, ne doguraju svi do ovde, možda ljudi pokušaju da pogledaju par naslova, ali brzo odustanu od istih. Za razliku od količine animea na nivou 3, četvrti je dosta blaži i ne izaziva toliku zavisnost kao one haremčine. Ovi anime će vas naterati da malo više koristite glavu i ne gledate anime toliko pasivno kao ranije. Na ovom nivou ima 50 plus problema jer se nekada mogu i preskočiti prethodni da odmah dođete do ovde, što i nije toliko loša opcija, ali ako raspolažete sa svojom osnovnom školom, onda bolje da pogledate ove naslove malo kasnije jer i nema neke pointe gledati ovakve anime ranije, jer će samo da vas boli glava kao što je mene kada sam gledao Evangelion pre više godina. Ili ćete da kvazi elitišete nekom vašem drugu koji će vam jednostavno reći da ga zabole zato što imate da kažete i reći će vam #FlatishJustice. Par mojih omiljenih naslova se nalazi u ovom delu i stvarno neki od njih su poprilično jednostavni, ujedno i nevjerovatno zanimljivi za praćenje. Tako da lajkujte video ako želite update listu mojih omiljenih naslova koji sam pravio pre skoro 2 godine. Ej, zapratite me na Instagramu, što da ne. Čestitam, upravo ste stigli do skrivenog levela 5, a to je da gledate bilo šta u bilo kojem trenutku. U jednom periodu će vas anime sigurno usmoriti i gledat ćete neke serije, pa ćete se vratiti i pratit ćete bilo koji anime koji vam zapadne za oko. Čitat ćete neke cool mange, tako sam ja recimo otkrio
dobio za naslove kao što su The Promised Neverland ili Dr. Stone. I moram da vam priznam da je ovo najbolji nivo jer više niste zavisni od ovoga. Ti to misliš? Ali vam je anime još uvijek zabavan. Niko se ne treba striktno držati ovih nivoa jer ne treba uopšte da znači da je za svakoga ovako. Jednostavno sam uzeo i uporedio dosta anime fanova koje ja poznajem već neko vreme i otprilike su ovakvi rezultati ispali. Ako mislite da ste se pronašli u nekom levelu ili mislite da ste prošli kroz nešto slično, napišite neko vaše iskustvo dole u komentarima. A vama hvala što ste gledali ovaj video i čujemo se u nekom narednom. Pozdrav!